Bea najdraže provodi vreme sa decom. Ima 3 odrasle dece i 1 unuka. Bea vodi veliko domaćinstvo i igra se sa bebom kad god može. Zadaci oko dece i kuće je istrpe do večeri. Odmor preko noći je za nju veoma važan. Međutim, pre nekoliko godina, nakon porodične tragedije, suočila se sa poremećajem spavanja. Noći su joj bile nemirne, a dani su joj bili ispunjeni umorom. Na savjet jednog mog poznanika sam počela da koristim C-peptid kako bi lečila poremećaj spavanja i taj moj poremećaj je nestao. Pre toga sam se budila 5 ili 6 puta tokom noći i jedva da sam mogla da zaspem. Bila sam umorna, nisam mogla tako da radim. Znate, kada neko ne može da spava, to se uvek primeti. To je trajalo veoma dugo, godinama. Počela sam da koristim C-peptid u maju i u roku od nekoliko dana osetila sam da bolje spavam. Nisam se budila toliko puta. Zapravo su moji poremećaji spavanja prošli. Tulajdonképpen megszűntek az alvászavaraim. Odmor se vratio u Bein život. Nakon toga je redovno koristila C-peptid, tako da je uvek imala C-peptid kod kuće u svom frižideru. 15. novembra oko podneva, dok je radila u bašti, doživela je strašnu povredu u vidu opekotine. Na desnoj ruci imala je opekotine 2. i 3. stepena, a plamen je buknuo i u njeno lice. Amikor megtörtént a baleset, én nagyon megijedtem, mivel az arcomat is... Kada se nesreća dogodila, bila sam veoma uplašena jer sam spalila i lice, a kako je u frižideru stajao C-peptid, odlučila sam da ga stavim na lice, pošto nisam imala otvorene rane. Otklonio je opekotine i crvenilo s mog lica. Nestali su već tog dana. Nije bolelo, nije peklo, nisu se pojavili plikovi. Aznap megszűnt. Nem fájt, nem égett, nem hólyagosodott fel. Amikor bementünk a kórházba, akkor nem látszott semmi. Kad smo otišli u bolnicu, ništa se nije videlo. Popodne sam isprobala C-peptid i na ruci. Poznanik mi je rekao da smem da ga prskam na rane. A nakon 2-3 dana opekotina 3. stepena je praktično nestala. Više nije bila vidljiva. Igazából elmúlt. A 7. napon 7. dana nisam morala da stavljam zavoj na ruku, jer mi se koža totalno regenerisala. Zaceljuje se bez trajnih ožiljaka. Proinsulin C-peptid, direktno prskan u rane opekotina 2. i 3. stepena, iznenađujuće je ubrzao i optimizovao proces ozdravljenja kože. To se može objasniti činjenicom da su se efekti proinsulina C-peptida protiv upale fibroze pokazali i u drugoj vrsti tkiva. Istovremeno, brzina zarastanja ukazuje na to da primjena C-peptida na koži može da podrži mnoge procese koji pospešuju zaceljenje kože. Nagyon čunjam megégett, másod-harmad fok. Jako sam izgorela. Imala sam opekotine 2. i 3. stepena, a doktor koji je radio na urgentnom odeljenju mi je rekao da će trebati najmanje 2 nedelje samo za previjanje. A dok sve prođe, to će trajati još mnogo duže. Ruku sam mogla da koristim nakon nedelju dana i nisam imala bolove. C-peptid je veoma dobar u zaceljivanju opekotina. Sestra koja mi je previjala ruku također je bila veoma iznenađena i nije mogla da veruje svojim očima kako je moguće da mi tako brzo zarastaju rane. Doktor me je upitao šta koristim, a ja sam mu odgovorila da koristim C-peptid. Zatim je upitao šta i ponovo sam rekla C-peptid. A onda je rekao dobro, to je jako lepo i da moja rana ne zahteva dalju negu. Eksperimenti potvrđuju da aktivnost C-peptida u ljudskom organizmu zavisi od odgovarajuće količine cinka, pa je razumno pretpostaviti da se slična dramatična poboljšanja u slučaju opekotina mogu dogoditi samo kod pacijenata koji u svom organizmu imaju dovoljno cinka.
ilyen súlyos égési sérülés. Nikada nisam imala tako ozbiljne opekotine. Desilo se da opečem ruku na vrelo ulje, ali oporavak je trajao mnogo duže nego u slučaju ove ozbiljne opekotine. Preporučujem C-peptid svima, jer uveliko pomaže oporavak od opekotina. Film je snimljen 28. novembra, 13. dan nakon nezgode. Gyullast a égési sérülésnél. Informacije objavljene na ovoj web stranici nisu ispitane od strane Zavoda za kontrolu hrane i lekova ili bilo koje druge zdravstvene komisije. Ne nameravamo da postavimo dijagnozu, vršimo tretman, lečimo ili da sprečimo bilo koju bolest. Informacije podeljene na ovoj web stranici služe isključivo u obrazovne svrhe. Uvek se posavetujte sa lekarom, posebno ako ste trudni, dojite, uzimate lekove ili imate postojeću bolest.